Prve zadružne solarne elektrane u Srbiji su u letu 2023. postavljene na Staroj planini, na krovu mesne zajednice u selu Temska i na krovu Doma kulture u selu Dojkinci. I realizacijom, u stvari postavljanjem tih elektrana, smo se približili samom njihovom radu i onda smo u oktobru mesecu organizovali kurs Solar tehnika narodu u oba ova sela, gde smo stanovnicima pokušali da približimo šta će ove dve solarne elektrane i na koji način doprineti njihovoj lokalnoj zajednici, ali i kako oni lokalno mogu da uštede energiju, s druge strane možda potencijalno proizvode i sami energiju iz solarnih elektrana. Ove godine, 2024. ove elektrane su konačno i počele da rade i puštene su u promet. I one su sada od avgusta meseca, u stvari poslednja 4 meseca, proizvodile struju i ove godine ćemo u stvari na kraju godine imati prvi mali prihod koji će biti redistribuiran lokalnim zajednicama u ova dva sela. Solarna stara je veoma važan projekat ne samo za građane Temske i Dojkinca, već za građane cijele Srbije, zato što pokazuje da zajedno možemo da se izborimo za nešto što je zapravo dobro i da zajedno možemo da se borimo za stvari koje nam obezbeđuju bolju budućnost. Nadogradnja svega ovoga, gde smo imali sreću kao mesna zajednica da sa Elektropionirom uspemo da ostvarimo ovaj projekat i da postavimo solarne panele na sali Doma kulture. To nam puno znači jer, kao što sam rekao u nekoj prezentaciji u crowdfunding kampanji, da neki mali projekti osnažavaju, odnosno čine mesnu zajednicu još jaču. Panele koje smo, zahvaljujući dobrim ljudima i donatorima i Elektropioniru, postavili na samoj zgradi mesne zajednice je ujedno i kao jedan pilot projekat i to je zaintrigiralo meštane kako bi oni mogli da to na svojim individualnim domaćinstvima ugrade. Interesovanje je zaista veliko i mislim da je to pravi put i pravi pogodak. Ja bih voleo na svakom krovu da budu paneli i da dominiraju više nego crep što postoji na samim krovovima. Pa iako je postojala početna sumnja, ona je vremenom uklonjena i sada mislim da pogotovo smo i uspeli da pokažemo tokom 6 edicije Solar tehnika narodu da sada sve više meštana prepoznaje značaj ovakvih projekata i ono što može da bude super jeste da ovaj naš primer bude pokazni primer za neke buduće projekte, jer gde su dve, tu može da bude i mnogo više sličnih projekata i mogu da budu super prilika za razvijanje turizma u ovim mesnim zajednicama. Ljudi uče jedni od drugih kad se to desi i oni često vide te primere i vide da je nešto moguće. Mislim, tako se turizam razvija ovde. Jedan komšija je pokrenuo, drugi komšija je video da je moguće, pitao je kako se to desilo, učili su mehanizme jedno od drugih i isto se to dešava. Sad smo bili na događaju na promociji gde smo videli da postoje ljudi koji žele da stave panele na svoje kuće ili koji žele da učine nešto slično u svojoj zajednici, na svojim javnim zgradama. Tako da ja verujem da je to taj efekat učenja koji će da se desi neminovno. Sigurno su svi zainteresovani ovde, jedino treba neki program i treba neki uslovi da se povoljni, naravno za ovo selo, da bi mogli ljudi da uzmu. Inače je ovamo siromašan kraj, nemaš od čega da zaradiš novac. To je najvažnije pitanje. Ovi solarni paneli koji se nalaze iza mene pokazuju da energija može da se proizvodi na drugačiji način od onih sa kakvim su se iskustvima borila i kakve iskustva imaju ova sela. Tako da ne samo da će doprinositi zajednici u nekom novčanom smislu, već mislim da će uvek pokazivati i sećati na to građansko jedinstvo koje nas je sve okupilo oko ove ideje. Pa mi se nadamo da je građanska energija nezaustavljiva. Ovim smo samo pokazali da možemo i što nam je bio dobar vetar u leđa da nastavimo dalju našu borbu.